9:16, dragi naši gledaoci, u narednih 10-15 minuta imat ćemo vrlo zanimljivu priču, nešto što vas sigurno zanima i što je, rekla bih, deo vašeg života, to su Leon Marketi. Veoma mi je drago što mogu da ugostim Iliju Stojanovića, on je PR Leon Marketa. Ilija, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. I Miroslav Đorđević, menadžer Leon Fooda, dobar dan. Petro, bolje vas našli. Kako ste? Smrzuto. Baš smo sada pričali, jako je hladno ovoga jutra, evo, ponavljam, u 7 sati temperaturu u našem gradu je bilo minus 9 stepeni, ali nadamo se da će biti malo toplije tokom dana. Ovde smo da pričamo o Leon Marketima, slobodno mogu reći, uvek ima gužve kod vas, verovatno s razlogom. Nova godina je završena, takođe je bilo dosta posla, jel možete da nam kažete da onako kratak osvrt na te novogodišnje praznike, da li ste zadovoljni, kako je išla prodaja, šta je bilo u ponudi, jel bilo nekih akcija? Pa jeste, prilično smo zadovoljni kako je sve to proteklo, eto, pre svega, jer nekako ove godine u odnosu na neke prethodne godine ljudi su na vreme onako kupovali, rasporedili, kupce smo nekako raspodelili, ako mogu da kažem, grupisali, mada nismo to uradili namerno, niti možemo to da uradimo, ali nekako su svi malo ranije krenuli da razmišljaju šta će da kupuju za novu godinu i onda nije bila preterana gužva, da kažem, mislim, uvek je gužva kod nas, pogotovo u Leon Evropi, ali nije bila onakva gužva, znači, kao što ume da bude, eto, kao recimo ovaj vikend koji je prethodio novoj godini, nije bilo toliko strašno kao prethodni godin. Bili ste organizovani. Pa i mi, da, i kupci, očigledno. Znači, što se nas tiče, eto, baš smo se potrudili, kao i svake godine, da naša ponuda proizvoda, zatim da cene budu bolje, ponuda bude bogatija, tako da ja mislim da smo naš posao dobro uradili i prema nekim pokazateljima onako ovo je jedna od jačih, ako ne i najjača godina za nas što se tiče nekog rezultata, da kažem. Je li imate možda evidenciju koliko u proseku dnevno računa izdate? Pa imamo evidenciju, da, ali eto, to možda da ostavimo za neko drugo gostovanje, da se spremim, pošto te neke podatke, da, imamo te evidencije, ali ja konkretno nisam te podatke neke izločio, ali ne znam, imaš li ti možda predstavu, ali pogotovo decembar, mesec kraja decembra, tu je možda ide i do tri puta više u odnosu, znači, taj broj fiskalnih isečaka nego inače, nego redovno. Zašto kupujemo u Leon Marketima? Zašto su uvek velike gužve? Zbog čega? Šta je to što vi nudite, što ostali marketi možda ne nude? Pa eto, kao što sam rekao, trudimo se da svake godine naša ponuda proizvoda bude što bogatija, onako uvek imamo i neki mali segment uvozne robe, što drugi, mogu da kažem, nemaju, zatim, eto, članica smo domaćeg trgovačkog lanca, imamo već onako dobro razvijanu tu našu robnu marku, odnosno više grupacije te robne marke. Pričat ćemo malo o tome u ovom našem najnovijem katalogu. Na tom katalogu, na naslovnici, smo istakli neke od tih proizvoda. Dakle, ta robna marka koja čini nekih 150 do 200 artikla, ja mislim već sad, onako, iz svih kategorija robe, što se kaže. Evo, zamolit ću dok vi pričate, koleginicu, da pogledamo ovaj katalog. Radi se o vrlo kvalitetnim proizvodima koje za nas proizvode domaći proizvođači. Onako, jaka imena, da kažem. Dosta proizvoda, da, pokrivamo bukvalno sve, da kažem, i cene tih proizvoda naše robne marke su uvek onako za nijansu barem, ako ne i onako osetno, povoljnije, bolje u odnosu na poznate brendove, recimo, dok je kvalitet tu negde, što se kaže. Tako da, ti naši proizvodi robne marke su odlična zamena za ove velike brendove, da kažem, naše najpoznatije marke, domaće, što strane. Tako da, eto, to je nešto za početak što bih rekao da nas izdvaja od ostalih. Naravno, trudimo se da tu uvek bude što više akcija, što više poklon kupovina, iznenađenja. Eto, skoro je završena nagradna igra, naša tradicionalna novogodišnja i božićna. Ovoga puta, odnosno za ovu nagradnu igru, smo imali
možda i najbogatiji nagradni fond do sada. Ne, šta možda je bila glavna sigurno. Nagrada? Pa, glavne nagrade su bile frižider, električni šporeti i televizori. To su neke onako najvrednije nagrade, dok su u pojedinačnim kolima izločene neke takođe dosta vredne nagrade, kao što su recimo mikrotalasne peći, usisivači, drugi manji kućni aparati, neki vaučeri za kupovinu u našim objektima i tako dalje. Eto, poklon paketi, to naravno ima puno tih poklon paketa koje podelimo, tako da zaista mogu da kažem bogat nagradni fond, blizu milion dinara za ovu nagradnu igru. Interesovanje je pretpostavljam bilo veliko? Ogromno interesovanje, to mi znamo koji učestvujemo u izvlačenju tih nagrada, da onako pogotovo to poslednje kolo, odnosno glavno izvlačenje kad dođe, tu se spajaju svi računi, ako baš bude. Cela soba računa. Tako je, cela onako kancelarija tu gde izvlačimo te račune, komisijski onako bude prepuna tih računa. Dobro, dakle, bilo je akcija oko nove godine, kakva je trenutna situacija, nastavljate sa nekim redovnim, pošto mi onako imamo reklame koje iz nedelje u nedelju nove reklame radimo i uvek čujemo da je na akciji ovaj proizvod, onaj, naravno sve... Da, nekako smo se vratili tim redovnim akcijama, eto, nedeljna akcija koja ide kod vas, odnosno na reklami koja ide trenutno, pa eto možemo i da ponovimo koji su to artikli trenutno aktuelni do nedelje, konkretno 26. januara, čokolada Mlečna Maja 80 grama 43,99, sardina Solidi Mare 125 grama 65,99, instant napitak, to je proizvod naše robne marke, ukus limun 200 grama 99,99, majonez Tomi, dojpak 280 ml, 99,99, omekšivač Lenor Spring Awakening, 1,5 litar, 249,99 i deterđent Duel Selection i Summer, 11 kg, 899,99 i da ne zaboravim, hrana za mačke, naša robna marka To, 2 kg, 219,99. Kažem, to je... Eto, čuli ste, naši, dragi naši gledalci, zanima me, o, 99,99, zašto je to tako? Zašto nije okrugla cifra? Pa ne znam, to neki trik, onako, marketinški. Ni, pa mogući da jeste, verovatno, marketinški trik, onako, da se misli da je... Da skrene pažnju. Da, sigurno, onako, kad je puna cena, da kažem, to zvuči kraće, onako 100 dinara, o, 99,99, verovatno od zvanja, nego to i onda, i plus niža cena nego 100 dinara, pa onda mami potrošak, verovatno tako. 99,99 je manje od 100 dinara. Kod nas su svakako niske cene, tako da nema problema, nije strašno. Dobro, želite još nešto ili ja da kažete? Pa eto, pored te nedeljne akcije, nju uvek prate neke mini akcije, vratili smo se i tim mini akcijama, još jedna koja takođe važi do nedelje 26. Ćuftu Paradaj sosu, robna marka To, 400 grama, 125,99, negazirani sok Fina multivitamin, 1,5 litar, 59,99 i gel za kosu Maxi, 150 ml, 125,99. Kažem, to su naše redovne akcije, svake nedelje imamo te nedeljne akcije od nekih 7-8 artikla i ove mini akcije koje ih prate, dakle od ponedljika do sredi, od četvrtka do nedelje. Ilija, pričat ćemo još o novim objektima koji su otvoreni. Evo da pitamo Miroslava, menadžera Leon Fooda, kakva je situacija u vašem resoru? Evo, ako objekat Leon Food isto prati trendove koje prate Leon Marketi, I mi vas, ponekad i mi vas. Gradite fore jedni od drugih. Tako da i kod nas jako je prošla ta nova godina i praznici koji su za nama, i dalje se nastavlja trend sniženja cena, znači pa svake nedelje imamo veliki broj artikla koji su inače povoljni, ali još sniženi, kako bi bili dostupni svima. Možemo da izdvojimo našu nedeljnu akciju, koja važi od ponedeljka do nedelje. Sad ćemo da pročitamo artikle koje su trenutno na ovoj nedeljnoj akciji, ali u ponedeljak izlazi sledeće, to se može videti na društvenim mrežama, ako se ne budemo videli ovako. U okviru nedeljne akcije imamo sledeće proizvode, Salerno pizza, to je naš novi proizvod, pizza sa haburškom slaninom, sa kulenom, sa kiselim krasticima, baš onako zimska neka kombinacija. Jedna četvrtina te pizze košta 129 dinara, redovna cena je 150. Jedna šestina te pizze košta 79 dinara, redovna cena je 100 dinara.
možemo da izdvojimo integralni sandvič 230 grama po ceni od 99 dinara, redovna cena je 120, jaja sa slaninom i kulenom po ceni od 109 dinara, redovna cena je 140, žito sa šlagom po ceni od 59 dinara, redovna cena je 80 i napitak Fanta 0,3 litra, napitak na točenje po ceni od 49 dinara, redovna cena je 60. Kad smo kod trenutne ponude koja važe ovog vikenda, možemo da izdvojimo naš Leon obrok. To je kombinacija tri proizvoda gde je po sniženoj ceni. U okviru Leon obroka ove nedelje imamo kombinaciju pizza kapričoza, 1/6 pice, jafa kifa, to je čokoladirana kifa punjena vrelijom od naranđe i boronica po ceni od 149 dinara, redovna cena je 220, to je ušteda 70 dinara i ta tri proizvoda su na toj grupnoj akciji do nedelje. Isto kao Ilija. Može, slobodno, recite. Kad smo... Vidit ću za vikend, možda dođem do tebe. Da. Isto kad smo kod akcije, meni najdraža neka akcija, što se po meni najviše i sviđa, svakog dana imamo određenu grupu proizvoda, je 50% sniženje na drugi kupljeni proizvod. Pa tako po nedeljku imamo 50% sniženje na drugu kupljenu picu. Ako jedna pizza 150, druga je 75 dinara ako se kupuju u paru. Pa utorkom je ta akcija se odnosi na sendviče, sreda je kombinacija kafa i napitka i četvrtak su torti kolači. To je nešto što je redovno i što traje svake nedelje. Da li ste zadovoljni interesovanjem kupaca? I da li se povećava iz meseca u mesec? Ja mislim da su ljudi prepoznali šta je Leon Foodner. Na početak je to bilo restoran za samoposluživanje, pa nemamo konobare, pa nije to veliko očekivanje, a sad mislim da vremenom ljudi prepoznaju dobrobit cele te priče, da kvalitetni proizvodi, usluga koja je brza, objekat koji je prijatan i da to već ide u neki dobar pravac, da polako imamo sve bolji odziv kupaca, što je dobra stvar. Da podsjetimo naše gledalce, taj objekat se nalazi... U Beogradska 19 u Vranju, kod glavne pošte, pa kod parkinga, kako da definišemo to. Da, i ovaj objekat nekako podsjeća na slične objekte u većim gradovima, nema toga u našem gradu, zaista bio bum kada ste se pojavili, ja i verujem da izlazite u susret svim vašim kupcima, građanima i da ih ima sve više i više. Pa tako je. Isto kod nas, znači, imamo veliki broj rođendana, znači, koji se organizuje, što je isto dobra stvar. Možemo da naglasimo isto da u našem objektu tokom celog dana može da se kupi isto vruć hleba, što je isto bitna stvar neka za normalnu, za svaki dan. Ili onaj hajdučki na policama. Zati to, imamo i hajdučki hleba, da, narodni, imamo veliki broj, veliki izbor specijalnog vrsta hleba, znači, da možemo od hede, pa do raženog, kukuruznog, integralnog, za svakog ponešto. Dobro. Miroslave, želite još nešto da kažete vezano za... Prepustite palicu Iliji. Evo, Ilija, vi ste meni rekli da su otvoreni neki novi objekti, pa da čujemo gde. Pa eto, krajem godine, mislim da se nismo videli krajem decembra. Eto, što je novo, to je taj naš novi objekat u Nišu. Drugi naš objekat u Nišu, svi koji, eto, ima dosta studenta tamo, ima naših ljudi dosta koji tamo imaju neke nekretnine i koji tamo povremeno žive i odlaze, tako da naselje, odnosno opština Palilula, naselje Staro groblje, tamo kod DIF-a i zaštitena rada, eto, to možda onako precizniji da budemo. Taj naš novi objekat je krenuo sa radom 25. decembra, i tako, eto, baš smo zadovoljni, imamo puno i naših odavde iz Vranja kupaca, puno tamo komšija. Eto, to je nešto što je bilo pred kraj godine, onako aktuelno. Jeste zadovoljni kako funkcioniše? Jesmo, zaista smo zadovoljni. Onako, svi su jedva čekali da dođemo u taj kraj. Baš je falio neki onako veći malo market, odnosno objekat je diskontnog tipa, kao i naš prvi objekat u Nišu, ali eto, ima uglavnom ono sve najosnovnije, najpotrebnije i po veoma dobrim cenama. Onako, mi svaki novi objekat gledamo i da propratimo onako akcijama, posebnim nekim specijalnim akcijama, brojnim promocijama, poklon kupovinama i tako dalje. Tako da, eto, zadovoljni smo. Čak smo imali, eto i to da kažem, obližnja škola koja je tu, gimnazija Svetozar Marković, imali smo jednu donaciju, toj školi smo donirali neku opremu, to je bio fotoaparat, kompjuter i projektor, pa na neki način da se, da kažem, odužimo
Nišlijama. Eto, za 2,5 godine koliko smo u Nišu prisutni, eto, do 2,5 godine postoji taj prvi objekat, ove godine još jedan smo otvorili, odnosno prošle godine, a ove godine imamo u planu još par objekata u Nišu, pa ćemo vidjeti. Kada je Vranje u pitanju, znači biti još nekih Leo Kada je Vranje u pitanju, pa eto, trudimo se, međutim, dosta je teško da se nađe onako adekvatna lokacija, adekvatan objekat, onako kako bi mi želili da to bude stvarno kako treba. Eto, posljednji objekat koji je otvoren u Vranju, u Kosovskoj ulici, to je objekat također diskontnog tipa, nismo ga zaboravili, čak onako i dodatno taj objekat promovišemo, dodatne akcije pravimo za njega, neke od akcija su tu pred nama, tako da nadamo se da ćemo u Vranju pre svega otvoriti još neki objekat. Dobro, i evo pri kraju razgovora, želite još nešto da dodate, šta smo propustili? Pa ja mislim da smo sve rekli, ja to mogu da kažem, u jednom od gostovanja kod vas prošle godine smo pričali o prodaji kesa, tad je bila aktualna i prodaja kese i rekli smo da će određeni deo prihoda od prodaje tih kesa biti na nivou domaćeg trgovačkog lanca doniran eto, u neku od zdravstvenih ili obrazovnih institucija, tako da je krajem godine odlučeno da prikupljena su sva ta sredstva iz svih članica domaćeg trgovačkog lanca i ta sredstva su donirana Institutu za majku i dete. Kupljen je taj aparat respirator. Tako da, eto, baš smo onako ponosni na to i eto, to smo želili onako da saopštimo šta se na kraju desilo, pošto smo tako rešili da krajem godine, onako za novu godinu, u duhu praznika, u duhu davanja, eto, izdvojimo ta sredstva i doniramo onima kojima je to najpotrebno. Sjajno, za primjer, svaka čast. Dobro, Ilija Miroslave, toliko što se tiče našeg razgovora, nadam se da ćemo i ove godine uspešno sarađivati kao i prethodnih godina, uvek ste nam dragi gosti, pozdravite sve u Leon Marketima, a našim gledaocima ćemo poručiti da kupuju u vašim objektima, akcije su nedeljne, dakle možete po određenim popustima i sniženim cenama da kupite mnogo toga. Eto, toliko, dragi naši gledaoci, čuli ste razgovor sa našim gostima, mi nastavljamo dalje, još jednom vas pozivamo da budete sa nama u 10 sati, počinje direktan prenos sednice Skupštine grada.